strahovito jak turnir. Mislim da je bio čak i jači od nego Samobor. Prvo pričali smo i kvalifikacije, o tome smo već pričali, ajde pričamo o ovom drugom danu. Četiri finale smo igrali protiv Marijampolja, Litvanaca koji su nas mogu da kažem u prvom delu basketa u Samoboru razvalili. Međutim, vratili smo se pred kraj, a sad nam je bio cilj da od prve lopte uspostavimo odbranu, da čvrsto uđemo, da im ne damo da nam pobegnu, što smo i taj dogovor i ostvarili na terenu, ispoštovali i čak i poveli 12-7 ili 11-7, od 11-6 u jednom trenutku. Međutim, promašili smo neke lake šuteve, a lagano primali poene, tako da su nam se vratili i poveli čak 18-16 u zadnjem minutu, primili smo trojku na 16-16. Uspeli smo da dođemo do produžetka i u produžetku Dule Filipović je sa linije slobodnih bacanja pogodio dva puta i odveo nas u polufinale, što je već bilo nenormalan uspeh iz kvalifikacija doći u polufinale i pobediti takve ekipe. U polufinalu nas je čekala Lozana, koja je pobedila domaću poljsku ekipu, što je u stvari njihova reprezentacija Poljska. Lozana je jedna dobra, iskusna ekipa koja je pojačana fenomenalnim Dušanom Domovićem Bulutom, ikonom ovog sporta. Međutim, šta je nam bilo potrebno? Pošto je u drugom polufinalu Partizan relativno lako dobio Liman 21-11, mi je trebalo da damo samo 14 poena da bi bili treći, što bi nam omogućilo učešće na Mastersu. Mi naravno nismo marili za to, već smo išli na pobedu u tom basketu. I od starta smo igrali odlično, bila je rezultatska klackalica i na kraju pobeđujemo 21-18. Opet kažem, fenomenalnu ekipu. Uspeli smo, Buluta je malo i stigao umor, uspeli smo da ga zadržimo, da nam ne da puno poena. I jednostavno je to došlo nekako po inerciji, ta pobjeda posle ove fenomenalne partije u četvrtfinalu. Nekako nam je, mogu da kažem, i normalno bilo što smo pobedili. Nismo se, ne znam koliko, iznenadili, ali sve vreme, ceo turnir smo prikazivali raznovrsno, napadački raznovrst, u napadu strašno raznovrstnu igru, svi su imali svoju ulogu u napadu, Sale se strašno otvarao, pravio dobre blokove, skakao, zakucavao, Dule Filipović odigrao turnir neverovatan. Šta je pogađao, kakve šuteve, prodore, sloboda bacanja. Đone je isto, strašna energija napadačka, još se traži svoju ulogu u napadu, jer on je navikao da igra dosta s loptom i u Pirotu i kad je igrao 3x3. Sad je malo više lopta kod mene, ali on se polako nalazi i ima ubitačan taj levi prodor, da se oslobodi u šutu još. Ima je strašan šut, normalno i dodavanja. Ali njegova energija nam mnogo donosi u odbrani, kao i u napadu. Normalno stalno je kosica na skoku. Mislim da smo pokazali i svetski nivo, svetski basketaški nivo i na ovom turniru. E sad došlo je finale s Partizanom.